njima je podmorati da pobede ovu utakmicu. Sigurno da je mnogo veći pritisak njima koji dolaze na naš teren nego negde nama. Na nama je da probamo da u ove dve utakmice probamo da pokažemo za koji to deo tabele vredimo, obzirom da je ekipa Radničkog i nakon toga ekipa Valjeva igraju u jako dobroj formi drugi deo prvenstva, gde je ubedljivo manji broj poraza imaju u drugom delu prvenstva u odnosu na prvi deo prvenstva. I ono što je naš motiv jeste da se pokažemo kroz ove dve utakmice da li možemo da pobedimo ekipe koje su u gornjem domu tabele i koje igraju u dobroj formi u drugom delu. Ekipa Radničkog će sigurno sve svoje raspoložive snage iskoristiti da nas pobedi, obzirom da im od ove utakmice direktno zavisi i plasman konačni. Mislim da u poslednjem kolu imaju neku i možda i slabiju utakmicu, tako da je ovo otprilike u njihovim glavama neki poslednji teren na kojem bi oni mogli da se poklizaju, a mi ćemo pokušati da pokažemo da na svom terenu vredimo koliko i te ekipe iz gornjih doma tabele koje se bore za ta prva dva mesta, to su Leskovac, Klek i Radnički.